Ćao svima, ja sam Eleonora i danas za vas imam novo video. Izvinjam se zato što prošle nedelje nije bilo videa, ali kraj je polugodišta i morala sam da učim, tako da vraćamo se na stari schedule, tako da bit će tri videa nedeljno do danjeg. Danas za vas imam nov deo teorije zavera. U pitanju je teorija zavera o poznatim ličnostima, drugi deo. Ako želite da gledate prvi deo, ostavit ću dole ispod videa link, tako da možete da pogledate prvi deo. Nisu povezani, tako da možete da gledate prvo drugi, pa prvi, nebitno je. Tako da možemo da počnemo. Prvo jeste vezano za Bob Marley-a. Verujem da znate ko je Bob Marley, ubacit ću sliku, on je poznat po njegovim dreadovima i jako zanimljivog stylinga, da tako kažem. On je umro od raka kože, bar se tako pretpostavlja. Naravno, kao kod svake poznate ličnosti, postoji prava smrt i postoje teorije. Znači, on je umro od raka kože, to jest melanoma na koži, što je zapravo rak kože. Ali postoje teorije da je on umro na neki drugačiji način. Zapravo to je relativno, mislim, skoro izašla ta nova teorija, to jest da je CIA ubio Bob Marley-a. A to se zapravo desilo kada je čovek koji se preziva, mislim da oslovljavaju kao Mr. Oxley, ja mislim da se tako čita, ubacit ću vam kako se piše. On je bio u bolnici zapravo, ne znam da li još je živ, nisam proverila informaciju, ali sa svojih 79 godina bio je naravno u penziji, ali ceo svoj život, 30 godina, radio u CIA-u, bio je agent u CIA-u i on je, s obzirom da mu je ostalo par nedelji života, tako da pretpostavljam da više nije među nama, rešio je da prizna da ono što je on radio jeste bilo da ubije ljude za CIA, što znači da je on trebao da, na neki način je bio kao hitman CIA, u smislu da je ubijao ljude koji su na neki način narušavali politiku USA ili uopšte. Bilo je tu dosta političara, dosta nekih poznatih ličnosti koji su na neki način narušavali nešto. Mislim, vlada je smatrala da oni narušavaju kao politiku USA, ne znam na što se to tačno oslovljavali. Mislim da to nije toliko zanimljivo da zalazim u to, ali jednostavno on je priznao da je on ubio dosta ljudi. Jedan od njih jeste bio Bob Marley i tvrdi da je Bob Marley zapravo jedina osoba za kojom mu je bilo krivo što je ubio. To jest da je kao osjetio nešto nakon što ga je ubio, zato što je on bio dobar čovek. To je ta neka teorija, naravno CIA poriče sve to što je ovaj čovjek rekao. Kao što smo očekivali, mislim da kažemo, ova informacija nije proverena, tako da je to i dalje teorija, ne zna se da li je to zapravo desilo ili nije. Sljedeća jeste vezana za pevačicu Lord. Verujem da znate nju, ima dosta popularnih pesama. Postoje teorija da ona zapravo ima 45 godina. S obzirom da ona je inače 96. godište, što znači da sada ima 21-22 godine. Postavlja se da ona ima toliko godina zbog tekstova njenih pesama i zbog na neki način ozbiljnosti njene muzike, s obzirom da je mlada i da je ona krenula da izbacuje muziku tek kad je, mislim, imala 16 godina ili je bila nešto malo starija, ali uopšte tekstovi, s obzirom da je ona tekstopisica, ona piše svoje pesme. Mnogo je bilo čudno ljudima to što ona ima tako ozbiljne pesme sa tako malo godina, nekako zato su svi razvili, da kažemo, ovu teoriju da ona zapravo krije svoje prave godine, zapravo ima 45 godina. Ne znam zašto baš taj broj 45, ali to je jedna od teorija koja mi je jako bila interesantna, s obzirom da je to jeste tačno da ima dosta ozbiljne pesme za svoje godine i godine kada je uopšte krenula da snima i da pravi muziku.
Sledeća jeste vezana za Britney Spears i verujem da ste ovo čuli jer sam i ja dosta puta čula i želela da je na kraju ubacim ovde. Zapravo je u pitanju to da je Britney Spears, kada je imala onaj njen mentalni, da kažem, pad, ne znam ni kako bi to nazvala, kao meltdown, kada je jednostavno pala u neku krizu, ne znam čega. Svi znate taj period kada se obrijala glavu i pravila svakakve gluposti, da se ne izražavam. Zapravo postoji teorija da je nju od Amerike, da kažem, mislim, ne znam ko tačno, neko da ju najmeo kako bi ona prikrivala sve stvari koje se dešavaju ružno u državi sa tim nekim njenim ponašanjima. Postoji više teorija za poznate ličnosti koje govori da ih je vlada unajmila kako bi skrenuli pažnju ljudi sa događaja koji su stvarno važni. Iskreno, meni ovo nije nešto toliko neverovatno, zato što mislim da je to na neki način pametna ideja s obzirom da ljude više interesuje da gledaju neke nebitne stvari kao što je da li je Britney Spears obrijala glavu ili ne, nego neke mnogo bitnije stvari. Nisam sad htjela da pravim raspored događaja, šta se desilo kada je Britney uradila ono, šta se desilo kada je Britney uradila ono, ovo nije video baš da zalazim toliko u detalje, ali postoji ova teorija i za porodicu Kardashian, za njihove neke događaje koji se dešavaju kada se dešavaju neke krize u svetu, u Americi, gde god, kako bi skrenuli pažnju uopšte gledalaca, publike, ljudi, sveta sa tih važnih događaja na njih. Sljedeća jeste vezana za Jim Morrisona. Verujem da ste čuli za njega, možda ne znate ko je on. On je pevao u grupi The Doors. I on je umro jako mlad, navodno, kao i uvijek, navodno on je umro od, to jest predozirao se heroinom i postoji teorija da je on i dalje živ. Naravno, to postoji za svaku osobu, ali zapravo za Jim Morrisona postoji puno videa u kojima je on sada na različitim mestima, na primjer na Manhattanu u Njujorku kao beskućnik, mislim kao sad već dosta stari čovjek. Zatim postoji zapravo teorija da on živi, ne znam kako se to kod nas čita, Oregon, bacit ću vam kako se zove, i da se sada on zove Bill Lawyer, ja bih ga pročitala kao Lawyer. Ubacit ću vam i njegov ime, zato što nisam sigurna kako da izgovaram ove nazive. Da, postoji puno snimaka, ubacit ću vam neke od njih kako bi mogli da vidite na što tačno mislim. Ima dosta videa gde se kao vidi on, to jest postoji teorija da je lažirao smrt i da je dalje živ. I dan danas žive negdje među nama, tako da po meni mislim da to nešto moguće s obzirom da jednostavno neki ljudi mislim da možda dođu do nekog velikog vrhunca slave i jednostavno shvate da oni nisu za to i ne postoji neki način da oni skrenu pažnju sa sebe nego taj. Često je vezana za Selenu Gomez. Ovo je neka teorija koju sam ja zapravo kad sam istraživala za ovaj video prvi put čula, što možda znači da vi niste čuli za ovo. A to je u pitanju da, da je Selena Gomez zapravo lezbijka, to jest da je gay. A zapravo teorija jeste za to da dok je ona bila sa Justin Bieberom ranijih dana, da je ona zapravo tad bila sa Demi Lovato. Pošto svi znate da su one bile BFF sa Disney kanala Selena i Demi, ali onda posle nekog vremena one su prestale u potpunosti da se druže i sada se ne podnose, tako da postoji teorija da su one zapravo bile u vezi i da su onda raskinule jednostavno, one su sad ex, tako da se baš i ne mirišu. Ali je zapravo Justin Bieber bio samo maska svega toga kako se ne bi provalilo da su njih dve zajedno. Što mislim jako zanimljiva teorija, ali ne i toliko teorija u kojoj bi ja poverovala tek tako, tako da.
I ova posljednja teorija je nešto što sam željela da pomenem, onako ako možda niste čuli, imate mnogo videa o tome na kanalu Shane Dawsona, to je profil, da kažem, devojke koja se zove Lil Miquela, ja mislim da se tako čita. Ubacit ću vam malo snimak njenih fotografija, njenog Instagrama. To je zapravo kao devojka koja je onako kompjuterski obrađena. E sada postoje teorije koje pokušavaju da protumače to da li ona zapravo postoji, da li je to zapravo osoba koja je samo malo faca kompjuterski izmenjena ili je to zapravo samo kompjuterski imidž. Ali ja sam malo više, mislim, istraživala po njenom Instagramu i videla da u poslednje vreme izbacuje slike gde bukvalno pozadina telo izgleda sasvim normalno, samo je lice onako malo kompjuterski obrađeno, tako da mislim da je to u pitanju, a ima mnogo video o tome na Shane Dawson kanalu, tako da možete, možda ako vam ova tema zanimljiva, da nađete nešto na njegovom kanalu zanimljivije. On je zapravo imao intervju s njom, mislim preko telefona nisu se gledali, ali da. To bi bilo to što se tiče ovih teorije zavere o poznatim ličnostima. Ako vam se dopao ovaj video, ako želite da vidite treći deo ovog videa, obavezno lajkujte ovaj video i ostavite komentare dole. I to bi bilo to. Vidimo se u mom sledećem videu. Ćao!